Kako bi skrenuli pažnju javnosti na problem zapuštenih igrališta, kompanija Nivea je krajem prošle godine pokrenula akciju Gde nam deca rastu. Šabac je šesti grad po redu u kome je izgrađeno novo dečje igralište koje ispunjava najviše srpske i evropske standarde. Igralište treba da pruži sjajne momente porodicama, da provode ovde kvalitetno zajedničko vreme, a vrednosti našeg brenda su upravo bliskost, poverenje, odgovornost, ono što osnažuje porodice. Stvaranje bezbednih uslova za kvalitetno odrastanje najmlađih, glavni je cilj lokalne vlasti, istakao je zamenik gradonačelnika Šapca Nemanja Pajić. Ne treba vam veća nagrada nego kad vidite osmehe ove dece i kako uživaju u ovom igralištu, pa da shvatite da ste uradili dobar posao. Evo, mi smo opremili ovaj deo grada, ali pozivamo i druge odgovorne kompanije, društveno odgovorne kompanije, da zajedno sa gradom, jer mi ćemo sigurno biti partner u ovakvim projektima, da i u druge delove grada dovedemo ovakva igrališta. Meni je mnogo drago što je konačno gumirana podloga stigla u Šabac i što naši sugrađani imaju priliku da, najmlađi sugrađani imaju priliku da se igraju na jednoj kvalitetnoj i bezbednoj podlozi. Glavni sud o kvalitetu igrališta dali su ipak mališani. Kako kažu, ni kiša ih neće sprečiti da svakodnevno provode dane na zanimljivim spravama. Pa da, ako nam se tata bude složio. Onda ćete dolaziti ovdje. Da, da. Svaki dan kad budemo bili u vrtiću. Ja sam Novak Akik. Cibim na trkalištu. Volim ovdje da se igram ceo dan do vaša. A šta ti se najviše sviđa ovdje na igralištu? Tobogan. Tobogan. Hoćeš dolaziti ovde svaki dan? Da. Ono tamo kad se penješ. A što do sada nisi ovde imao na ovom igralištu, a sada imaš? Pa ono za penjanje. To je piramida, ali ja se svaki put tu penjem. Kampanja za sređivanje dečijih igrališta započeta je na društvenim mrežama, a kompanija Nivea na radost velikog broja mališana ispunila svoju misiju, obezbedivši im moderno i bezbedno mesto za igranje. Nivea će i u narednom periodu nastaviti da pruža svoj doprinos u stvaranju boljih uslova za odrastanje najmlađih, a gradska vlast će i dalje aplicirati za projekte koji će svim građanima obezbediti kvalitetniji život u gradu.